Dragi moji, dobrodošli mi na kanal. Ja sam Ana, ovo je drugi deo prognoze, mart mesec, znak i podznak, već znate. Stala sam do devica, odnosno nastavljam sa vagama do riba. Znak i podznak, moja mesečna prognoza, mart mesec zna da donese iznenađenje, pokrete, iznenadne situacije na koje nikada nismo spremni. Mart jeste upravo mesec kada proleće kreće, do duše kraj marta, kad god da gledate ovu prognozu, ali to znači da će biti raznih pokreta, raznih situacija na koje mi moramo obratiti pažnju. Već sam odvajala karte, dva špila karata su tu. Za svaki znak i za poznak ne zaboravite da se pretplatite na kanal, da zapratite sve moje društvene mreže, sve u opisu videa i naravno minutaže su u opisu videa za sve vas koji želite da ispratite i znak i podznak. Naglašavam, meni je podznak mnogo bitniji. Da vidimo šta se dešava vagama. E da, moj video gledanje u šolju, i to bih da najavim, i moj video iznenađenja, što je iznenađenje u martu. I još jedan sam snimila, evo sad mi je upravo, razmišljam kako pravi naziv, ne, ostavit ću vam da vi pogledate šta je u martovskim prognozama za 2021. Već znate da snimam videa po vašoj želji i možete mi pisati koji video želite da vam snimim, odnosno sa tematikom Instagram profil DM. Ajmo vage. Vage. Da vidimo. Ljubav. Da li vi to mislite o ljubavi, da li vi to mislite o partnerstvu. Može da se desi ovdje neka vrlo nestabilna situacija koja se tiče novca od jedne osobe koja može da bude malo agresivnija. To može da bude i vaš partner, ali može da bude vaš bivši partner, može da bude, zašto sad kažem, okruglo ponaćoše, znate koliko vaga na svetu ima. U zavisnosti od situacije u kojoj jeste, može da bude bilo ko, ali svakako to može da bude neko ko vam traži novac, ko vam zahteva nešto da ispunite. Može to da bude i agresivnija osoba koja je agresivnija verbalno, a realno nije agresivna. Kao da vam neko traži neke propise da ispunite, zakone, protokole, procedure. Kad kažem da ispunite sve to pod tim, u toj grupi, da li je to neki ugovor, da li je to neki aneks, da li je to neki sudski spor, naročito vage koji su uključene u neke sudske sporove, vodite računa, jer ovdje se dešava neka nejasna situacija u vezi nekog sudskog spora. Da se razumemo, vage, to može da bude i firma i kompanija za koju ste radili, da ima neke nerešene odnose i da vas polako pokušava da upetlja u to. Možete očekivati negdje dešavanja i pomoći prijatelja, odnosno prijatelja što se tiče novca ili prijatelja koji vam može pomoći, a što se novca tiče i u vezi nekih dobitaka. Naglašena su mi kontakti sa inostranstvom i sa institucijama, što god da radite. Ova trojka ukazuje upravo trojku, a to su institucije, to je Jupiter, to je neko ko je daleko. To je inostranstvo, to su pravila, to su zakoni, ali internacionalni zakoni. Možda planirate put, jer sunce je život, sunce je novi početak. Ova ovdje figura ukazuje da se vi možda dugo osjetite nezadovoljno jednim statusom koji je ovaj karta statusa. Vidite, ovo ordenje je i status. Samo da vidim. Ovo je karta i reda i discipline, i karta posla, ali karta poslovnog uspeha koji podrazumeva partnerstvo. Možete u tome privlačiti. U stvari, bivši partneri se nisu pokazali da su dobri, da je nešto dobro sa njima, bivši. I imaju neke situacije koje su sporne, pa bi vas vage upozorila, svi koji imate bivše partnere, čije su situacije sporne, nemojte se više petljati u to. Ova karta kaže, fokusirajte se, ovaj ovdje muškarac je fokusiran na neku budućnost, na neke buduće događaje. Mnogo toga će vam izletati mimo plana, mimo planiranog, mimo očekivanog. Sa jedne strane to je dobro, sa druge strane može vagu to malo da iznervira. Biće vage i nekih ponuda za poslovnu saradnju i za neki novi ugovor. Prihvatite, nemate druge opcije. Moj savjet je prihvatite šta god da je. Naročito vage koje rade u nekim kolektivima ili u nekim firmama,
gde svi tu i vi, ali vage koje započinju nešto svoje ne morate po starim uslovima, nego mora po novim uslovima. Sa druge strane, mnogim vagama može da fali novca baš u nečemu što žele, možda u nekim projektima da zafali, ali tu su prijatelji, tu je pomoć. Jer vage uvek imaju dobre prijatelje i dobre saradnike. Mnoge vage će morati da putuju ili da se malo više kreću i da prave neke dilove, kontakte sa ljudima sa kojima nisu pravili. Kao da izlazi vaga iz jednog klišeja, baš možda sa ovim martom mesecom. Mart mesec vagama donosi velike promjene, a te promjene diktiraju drugi. Uglavnom, vaga ne voli neke radikalne poteze da čini, ali vage nećete imati izbora ako želite da krenete napred. Možete imati jako dobru poslovnu ponudu od jednog prijatelja, naročito ako je to u vezi vašeg partnera. Da. Šta bih vam još rekla, a da nisam rekla. Da, može vam se desiti da neki papir, potpis, da nešto zafali, da nešto tu nije kako treba, ovaj karta reda, rada i disciplina, i da vam neko čak i krije. Može vam se također desiti da vam neko nešto ukrade, ili da ne bude to baš, bolje da vas upozorim na krađu, ali može to da bude i da zaboravite telefon, da zaboravite uređaj, da zaboravite papir, dokument, da zaboravite da potpišete neku glavnu stvar. I eto, malo komplikacije, iz tog zaboraviti rađe se možda i drugi problem. Pazite auto, pazite se u vožnji, pazite se u vožnji, ovo je karta vožnje. I o vožnji, a upravo karta koja sugeriše put, označava i svađu i raspravu. Raspravu možda sa jednom osobom koja je provocirao raspravu sa vama. Ljubomora i zavist i pakost jedne osobe, da, to može da bude osoba koja je vezana za nekog vašeg partnera ili za vašeg partnera sadašnjeg, ali jedna ljubomora i ljubopitivost, zanimanje, interes, bez ikakvog interesa. Također možete očekivati da vam partner pomaže u rešavanju vaših situacija, ali kako bih rekla, ovdje mora da bude neka rasprava. Kao da vam je ostalo vage da raspravite sa nekim situaciju, da raščistite nešto. Doslovno je ovo karta raščišćavanja, jeste to karta suda, procesa, ali to neko ima sud, neko ima proces, pa možda želi da uplete vas, nije tu vama mesto, vi to znate, ovaj karta, vi se fokusirate na sebe. Sreća kroz nove kontakte također. I da, menjanje poslovnih navika evidentno i moguće da vam je za neko novo radno mesto ili nešto što je navika, nešto što je vezano za posao, potrebna određena licenca, dozvola, prijava, protokol, ma nešto da ispunite tako forme radi. Stvari nije tako forme radi, forma je 10 kapik. Ona kaže kraj jednog ciklusa koji je nezgodan, neprijatan, šokantan, stresan, kako god. Najzad kraj. Ova je karta i rasprave sa mlađima. Ova je karta, mnogi vam se mešaju u život, odnosno misle kako vi trebate da živite i kako vi trebate da funkcionišete. I mogu vam mnogi davati pogrešne savete i informacije. Mnogi. Kad kažem mnogi, mislim na rod, na porodicu, na bliske. Baš ti koji znaju kako živite i kako ste nešto prolazili. Naglašeno je neslaganje sa jednim članom porodice i naglašeno da se vi ne slažete sa nekim stavom jednog člana porodice, kogod to bio. Da li to vaše dete, da li to njegov izbor, njen izbor. Nešto tu vama neće pasati i ne odgovarati i sa velikim pravom, ali pustite da ta osoba dođe do zaključka. Sakrivat ćete neku situaciju koja je vezana za vaše bliske. Meni je bolje sakrivati nego se eksponirati. Šta bih vam još rekla? Olepšavanje doma, kuće ili nešto što se tiče nekretnine i poseda. Ajmo da vidimo sljedeću kartu. Da, popravke. Ali također, da, može da bude neka uvreda ka vama od osobe koja vam je bila draga. Kad kažem uvreda ka vama, pa upućeno vama između redova, u stvari je upućeno i vama, ali onako tiho pročitati između redova. Raspraviti nešto. Drage vage,
sve što je neraspravljeno mora da dođe na dnevni red. Samo je pitanje tajminga. Gledajte, tajminga nije baš mart mesec dobar tajming. Eto, to bi vas moglo pozoriti. Sačekajte. Sačekajte da se nešto još otkrije. Da otkrijete još nešto pa da krenete u raspravu i raščišćavanje sa vašim bliskima. To mogu biti vaša deca, vaša porodica, to mogu da bude škola da vaše dece, edukacija, šta god da je, partner vašeg deteta, šta god da je, sakrivajte, čekajte dokaz. Čekajte dokaz neke situacije. Ova je karta, dokaz mora da izađe kroz jednu osobu koju vi volite. Možda vam neko ko je vama blizak otkrije sam po sebi neke informacije. I da, vage, vodite računa o finansijama, proverite vaše bankovne račune. I šta bih vam još rekla, a nisam rekla, mnoge vage će rešavati nešto što je tipa procenta ugovora, osiguranja, nešto što je tog tipa. Budite strpljivi, možda vam neke papirite kako zafoliti, nema razloga da se brinete. Evo, upravo je karta koja kaže druga kuća, odnosno novac, šta vi vrednujete. Promjena u načinu vrednovanja situacije. Malčice ćete vi drugačije nešto vrednovati. Nešto se tu dešava kod vas, a svi vas gledaju zbunjeno i u šoku kako ćete vi reagovati. Sakrivajte vaše planove i da, može vas neko pratiti i posmatrati. Može to biti komšija, može to biti neka situacija da budete nekom interesantni. Vodite računa sve vrste praćenja i posmatranja. Ljudi imaju sada potrebu da malo više njuškaju pod tuđim životima, ali ova je karta novca i čuvajte vaš novac i imovinu. Eto, moje vage, toliko o vama. Samo da vidimo šta je sledeće, Škorpije. Da vidimo šta se dešava Škorpijama. Nešto u vezi kuće, u vezi doma i neka nelagoda kroz bliske, kroz emocije. Da vidimo šta je se ovo pokazuje. Da, ovo je žena, ovo je obilje, ovo je zadovoljstvo. Ovo je problem sa nekim papirima i dokumentima. Osmice je šteta. Da, može to da bude i osiguranje. Naročito oko je kombinacije sa ovom peticom gore. Šta je to? To je posao, to je novac, to je sigurnost, da vi ćete zabrinuti negde mačice za vašu sigurnost ili neko će vam unositi u nemir da nešto mora po nekim novim procedurama ili protokolima. Ovo je karta oštećenja. Možda se vi mačice osetite oštećeno kroz neki proces, kroz neki gubitak nedostatak nečega što je papir, a to što je papir opet je vama jako bitno jer vam donosi više novca. Da li je to diploma, da li je to obrazovanje, da li je to nešto što je dozvola, vodite računa o novcu. Ovo je karta ptica, ovo je karta informacije koje mogu biti zlurade i netačne. Mnoge škorpije će rešavati svoje odnose sa institucijama, sa bankama, sa osiguranjima i da znate, obratite pažnju jer i tekako imate što da raspravite, a naročito nešto što je vezano za vaš, za partnerske odnose, za brak, bračne odnose, za ove karta braka. Karta kaže koja označava sreću koja vas čeka, ali budite oprezni. Jer ovdje neka šteta sigurno postoji. Može čak da škorpije moraju rešiti neku situaciju koja mi je negde pravnog tipa, neko, kao da mora neka ovlašćenje dodatne da da. Kao da škorpije bi u nešto krenula, ali treba još nešto novca, treba neka potvrda, treba neka dozvola. Mnoge škorpije će rešavati pitanje dece, odnosno nalazit će se pred raskrsnicom baš zbog dece i zbog bliskih. Ljubav može da bude također malo sporna škorpiji i da ne nailazi škorpije na razumevanje od koga nego od partnera.
i da deca prigovaraju na način života, vaš način života Škorpije. Nemate negde oslonac od koga od bliskih i u kući. Možda se malčice osjećate u nekoj lošoj fazi baš zbog bliskih i zbog voljenih. Možda vam neko pričinjava žalost koji je jako blizak, možda neko ko je rod, ko vam je prijatelj, ko je dugo sa vama. Možete baš zbog te osobe da se osetite malo lošije nego inače. Jer ove karte informacije i dezinformacija. Sa druge strane, mnoge škorpije će menjati nešto što je vezano za novac, možda su to kartice, možda su to neki računi, možete iznenada rešite neku situaciju. Ovo je karta čekanja na papir, da znate sve što se bude dešavalo, mora neko čekanje, mora neka komplikacija, mora malo neka zavrzlama i mora da sačekate da neko drugi nešto reši, pa eto vama rešenje kad taj drugi to nešto reši. Šta bih još mogla da vam kažem? Da, privlačit ćete agresivne osobe. Agresivno mislim na ljubavni život. Privlačit ćete osobe sa kojim morate da se raspravite, sa kojim morate da nešto rešite, da imaće potrebu da vas nešto kritikuju, da vam nešto pokažu, da se nešto dokažu, da vam nešto prebace. Privlačit ćete verbalno agresivne osobe. Takođe, deca vas i mogu uvlačiti u problem ukoliko ste stariji. Kontrolišite decu, kontrolišite učenje, kontrolišite njihovu aktivnost, škorpije. Kontrolišite šta rade, šta misle, šta vam sakrivaju, nešto sigurno sakrivaju. Ali i kritikuju vas nešto onako lagano. Uvlače vas u neke priče da bi skrenuli pažnju sa sebe na vas, manipulanti. Kad sam kod manipulacije, neko od partnera ili od novih koji će vam se pojaviti u životu, znate da malčice predstavlja priču da je bolja osoba nego što jeste, pa budite oprezni, naročito ako se neko hvali. Potreba da možda više vežbate ili da budete aktivniji je ovde evidentna i možda, drage moje žene, planiranje nekih estetskih zahvata će biti jedan ključ i rešenje da se vi osetite lepše. Ako se vi tako osetite, osetite i to treba da uradite. Uradite, zašto da ne? Forsiranje da nešto zbrzate nikako. Znači šta god da je posao, odluka, nikakvo zbrzavanje. Vrlo lako vam se može desiti da rešavate neko oštećenje i prepravke koje su u domu. Može da se polomi neko ogledalo, neki sto, nešto da se okrenji, nešto što je neka sitnica, ali da vi poželite da iz jedne promene uđete u drugu. Ova karta posledica povrede iz prošlosti. Pa polako te povrede zaceljuju. I da, pomoć jedne osobe koje možete dati novac, proviziju da vam završi neku situaciju, imajte na umu. Može to biti i žena. Može to da bude i žena, ali svakako su to dve osobe koje uz pomoć novca mogu da vam reše neki problem. Ili će vas nešto skuplje koštati, što god da rešavate. Mislim na neki pravni problem, mislim na nešto što je legalno. Mnoge škorpije će trebati savet advokata ili nekog stručnog lica. Kontakti sa rodbinom su naglašeni, naročito ako vam je rodbina van grada gde živite ili čak ako je u inostranstvu. Može da bude čak i trošak, ali ako je tako, tako je. Nema vam druge. I da, potrebu da nešto učite, da se edukujete, ta potreba može da bude privremeno neko obustavljanje, ali da znate da nije zaustavljanje. Znači, neka obustava može da dođe, čekanje da, ali obustava sigurno ne. I da vidimo još jednu karticu. Upravo škorpije kaže jaka moć i pogledajte različite nivoe. Sagledajte malo situaciju sa nivoa i sa perspektive nekoga ko možda radi za vas, neko ko radi sa vama i sa perspektive vašeg šefa. Malo sa perspektive vašeg partnera, malo sa perspektive deteta. Pogledajte različite aspekte i to će doneti rešenje. I karta pročišćenja
sigurnog. Da znate, Škorpije. Mart. Nosi kao i odmah ima čišćenje. Da vidimo šta se dešava. Kome dalje se to nešto dešava s Strelčevima? Da vidimo. Strelac. Ekstra džoker. Ekstra džoker. Status. Špekulacije. Kroz ženu, pomoću žene. Da. A šta bi drugo? Benefit kroz žene. Naročito muškarcima, Strelčevima, to bih htjela da naglasim. A ženama i ne toliko. Da vidimo šta se Strelčevi vama pojavilo. Da, prstan je ponuda, ponuda prstan nosi status. A između toga su neki putevi i neke opcije. Da znate, Strelčevi koji planiraju nešto što je nečasno u finalu. Moram tako da se izrazim, vodite računa, locirani ste, naročito muški svet. Nešto što je nečasno, ovo je karta mački, a mačke su namirišu opasnost, ne znam kako, ne možete mačke prevariti, kucu možete, ali mace nema šanse. Zašto sad to kažem? Ekstra džoker je dobra karta. Strelčevi, dobit kroz žene, dobit kroz brak, kroz udruživanje, kroz ljubav, da, vi možete partnera gledati kao džokera koji vam može rešiti problem. Da nije tako, jeste. Ali šta ćete vi da radite umeđu vremenu? Novi Strelčevi, ovo se naročito odnosi na muškarce, morate praviti neke jasne planove. Mnogi Strelčevi će putovati, žene će putovati i odlučivati da neke odnose privedu kraju ili da neku situaciju reši. Mnogi Strelčevi će rešavati polje finansija, odnosno određivati se u kom pravcu financije i novac, kako zarađivati novac. Menjaćete i ugovore, doduše nerado. To će vam biti onako servirano, Strelčevi, iznenada. Možete očekivati pomoć jedne osobe od koje ste pomoć dobili i ranije. Sa druge strane, neka nelagodnost i nestabilnost vezano za rodbinu, za vašu primarnu porodicu, da li ste u braku ili ne, nije ni bitno, može da bude kroz braću, kroz bliske, kroz rođake, mušku stranu, uglavnom sada naglašavam Strelčevi, ali može da bude neka rasprava, nešto što je... Ovo je ekstra džoker i jeste lepa karta. Međutim, ova karta ovde je karta novca, može da bude karta duga. Ukoliko imate neka dugovanja, možete ta dugovanja prolongirati ili nemojte dalje da ih prolongirate. Možete da ih prolongirate još 2-3 meseca, pa da budem iskrena još 2 meseca, ali za 2 meseca ćemo raditi prognozu pa ćemo vidjeti šta dalje. Prolongiranje da, ekstra džoker da, ali da znate da vas neko može posmatrati i posmatrati na daljinu šta radite. Kako raspoređujete vaš novac, kako uspevate da rešite neku finansijsku konstrukciju, neminovna je promjena posla, promjena vokacije, promjena orijentacije, promjena koja ne ide preko noći, ukoliko ste započeli na idemo dalje, ukoliko niste započeli dobijate informaciju da ćete započeti na ovaj ili na onaj način. Mnogi Strelčevi će menjati nešto u vezi doma, kuće, porodice, odnosno seliti se, kupovati, rešavati neki kredit, nešto što je vezano za dom, za kuću, za vlasništvo, za posed. I u tome neće baš imati podršku bliskih ljudi. Čak mogu da očekuju i neku vrstu zamajavanja, prevara i tako nekih opstrukcija. Jer ova je karta opstrukcije u vezi novca. Da ne kažem krađe. Da, Strelčevi, neko vas i može optužiti za neku vrstu krađe. Da ide trač o vama, da ste nešto ukrali, pokrali, da nešto niste uradili kako treba, a to nije tačno. To vi i ja znamo, ali to ne znaju drugi. Pa budite oprezni kome se poveravate i čujte se osobe koje su vam bliske. Ja bih rekla osobe koje su vam rod. Ne od osoba koja, vama ne ide opasnost od osobe koja je daleko, koja je neko sporedan u vašem životu. Mnogi Strelčevi koji imaju neke sudske sporove, nerešene situacije,
možete očekivati dvostruka delovanja partnera i to vas može forsirati da ulazite iz jedne u drugu priču. Ovo je karta braka, ovo je karta ponude, ovo je karta prilike, ovo je karta šanse. Da, imate priliku da se negde emotivno ostvarite. Mnogi stračevi su imali neka emotivna ispunjenja, ali posmatrani ste, praćeni ste, srećevi, kako se ponašate. Neke greške iz prošlosti se moraju ispravljati, ispravljat ćete polako. Ukoliko dođete u situaciju da nešto dugujete, dugovat ćete, ali ćete lagano i tog duga da se ratosidete. Tu se nemojte sekirati, tu vam može pomoći jedna žena. Vidim jednu ženu. Može biti majka, može biti rođaka, može biti jednostavno neko ko je stariji, iskusniji, neko ko ima određeno znanje. A sa druge strane, ta osoba baš i nije puno poverljiva i da ne kažem da je nepoverljiva. Mnoga prijateljstva koje ste imali ranije polako će se prekidati. Prosto se nameće vreme da se prekinu ta prijateljstva. Nije nešto zrelo, nije nešto kako treba i to treba prekinuti. Da vidim što još nisam videla. Dobro, upozorila sam vas na dug. Dugove ćete vraćati, prosto se to nekako i nameće. I imat ćete priliku za novu zaradu, ali u tome vam je potrebno savjet i asistencija ili pomoć kroz dve osobe koje su vama bliske. Mogu biti u krugu, može to biti vaša supruga, vaša partnerka, vaš suprug, vaš partner. Znači, to može da bude i ta osoba, ali delimično. Ipak će tu biti još drugi. Pustite drugi u vaš život, nemojte nešto da skrivate i sve što skrivate da znate da će se otkriti. Imaćete možda malo potrebu za spavanjem i da potreba da uradite nešto posebno i menjate se stračevi. Menjate se u pozitivnom smislu, putovat ćete, razmišljat ćete o putu, ali ćete jedan put skrivati. Možda ćete putovati dva puta na isto mesto, ali da to bude neko skrivanje, možda ćete prvi put prijaviti, drugi put nećete. Također, tajne ljubavne priče i dopisivanja vam vidim, interes drugih za vaš život. Nemojte bežati od toga. Oni ko žele da zna kako ste, svakako želi ove karte ekstra džokera i ekstra prilike. Da, vaši ciljevi moraju da budu realni dan po dan, jedan dan po jedan dan, jedan dan nosi jedno rešenje, drugi dan drugo. Prilagođavajte se, budite uporni, budite istrajni, nemojte da budete kao ova mačka ovde koja može da vas prevari, ali nemojte da dozvolite da neka reputacija od ranije zasmeta vašim ciljevima sada. Ovo je karta biznisa, ovo je karta prilika, imat ćete poslovne prilike. Ne upuštajte se u posao sa bliskim osobama. Da znate da tu možete biti na neki način zloupotrebljeni, da ne kažem upotrebljeni. Sigurno tu neka neprijatnost može da se desi. I eto, to bi bilo, dragi moji stračevi, o vama. Nadam se da nema neke buke. U jednom videu je bilo neke buke. Ne znam odakle ta buka, ali promenila sam kameru i dok se ja sada naviknem na novu kameru, eto. Vidimo sad šta se dešava jarčevima. Jarčevi. Da izmešamo malo karte. Jarčevi, središnja karta, karta pisma, karta afere, karta ključa. Pa dobro, imaćete i ključ, imaćete i sreć, imaćete i pomoć, ali imaćete neku nestabilnost koja je vezana za bliske, menjate neke navike i nešto što je tip, što je navika. Ne, nešto što je navika, a nemate podršku bliskih ljudi i asistenciju bliskih ljudi. Jarčevi, prilika da napredujete i promene posla, ovo je karta promene posla, ovo je karta prilike i šanse koje još ne uviđate, kojima još toga niste svesni. I partneri i drugi ljudi se malo nerazumno ponašaju prema vama, kao da vam zadaju neke zadatke. Ovo je karta odlazak na put, odlazak i vidjeti, ovo je karta deteta, ovo je karta bliskih, ovo je karta osoba koje vama mogu zadavati problem, njihova neažurnost, neadekvatnost, nerešavanje situacije vas mogu remetiti. Ova karta znači i plamen, ova je karta ljubavi, karta koja znači sreće ili nesreća, karta ja biram sreću, zašto? Zato što ovu vatru gasi ova riba ovde, odnosno novac, odnosno nekretnina, posed,
Da, promjena statusa, nova zaduženja i dva zaduženja najmanje vama predstoje. Također, pohvale i nagrade ljudi koji su od autoriteta, da, vi ste to zaslužili, ali i negdje nategnuti odnosi sa nekim institucijama za sve što budete radili, bit će vam potrebna dozvola. Naročito jačevi koji imaju potrebu da odu negdje u inostranstvo, da reše nešto u inostranstvu, budite oprezni granica, prelaz. Sve što je tipa dokumenata, papira, priložite sve na vreme, nemojte da kasnite, nemojte nešto da zbrzate. Sa druge strane, promjena poslovnog okruženja i neka kritika ka vama može da se reflektuje ili od ranije neka priča o vama može da se reflektuje na situaciju sada. Svakako ćete možda raditi jedan posao, a biti plaćeni, odnosno raditi dva posla, a biti plaćeni za jedan. Ali to je neka vrsta dokazivanja. Prilično konfuzna situacija što se tiče institucije, što se tiče ljudi koji su na položaju, naročito ako radite za neko. Kao da vam dolaze dva šefa ako radite za neku instituciju i da je to neka najava, da znate ta najava je stvarno najava, nema tu laži, nema prevare. Ne verujte svima. Doslovno, ne verujte ljudima koji, kako bih to rekla, ključ je uvijek karta koja označava neke srećne prilike i neko rješenje. Kaže ova karta u uspeha koji može biti prolongiran nekim ishitrenim dešavanjima, a ta ishitrena dešavanja mogu da idu od vaših kolega i kroz vaše kolege. Vrlo lako se može desiti da rešavate neku spornu situaciju, da u stvari dobijete nešto što je dugo stajalo, dobijete neko rješenje, dobijete neku dozvolu, dobijete nešto tog tipa. Možda odjednom rešavate da promenite neka dokumenta, budite oprezni, nemojte brzati. Naglašeno mi su kontakti sa strancima, sa novim svetom, ali ništa više nije pod starim uslovima, sve to nešto ide iz početka. Promjena šefova, promjena autoriteta, promjena ljudi oko vas, ovo je središnja karta, karta papira, sve se vrti oko nekih papira i oko doma, oko porodice i ova je karta. Kao da se plašite kako će vaši bliski reagovati na neku vašu promjenu. Mnogi od vas rešavaju nešto što je tipa nasljedstva ili nešto tog tipa. Pripremite se. Sve što je tipa nekretnine, posjede, doma, pripremite sebe na neko strpljenje ili na neko čekanje. Zahtevi pred vama, puno dokumentacije vam vidim, ovo je karta nešto nemati ali ne uraditi u roku, nemojte zbrzavati situaciju. I šta bih vam još rekla? Da, nešto sporno što mi je vezano za jednu osobu koja je vama daleko. Jarčeva osoba koja je vama daleko može biti vaš neko od rodbine. A vaš partner može da ima neke probleme sa rodbinom. Partner, venčani, nevenčani, nije ni bitno. Ima sigurno neku situaciju spornu koja mi je vezana za rodbinu, za bliske. Možda vam ne priča, ali je to prilike da znate šta je. Kritika neka ka vama, kritikovanje možete da budete izloženi nekoj kritici ili da se vi ne slažete sa nekom postavkom koju vama daje neka institucija. Žalba, molba je uvijek rešenje i čekanje. Jačevi, ne žurite. Nema potrebe ovaj mjesec da žurite. Dosta toga ste od januara rešili, odnosno decembra mjeseca, a sada laganim tempom. Nemojte da padate pred finale. Promjena što se tiče osiguranja također i sve što bude što se bude menjalo kod vas mora da prođe neku lupu zakona. Mora neko odobrenje, mora neko ovlašćenje. Također, kada putujete na neka nepoznata mesta, oprez. Oprez baš od tih nepoznatih mesta. Planove koje vi imate ćete sigurno odlagati u narednom periodu. Zašto? Nije situacija oko vas spremna, jeste vi spremni. Promjena u finansijama je evidentna, više izvora. Muškarcima žene mogu doneti sreću, ženama mogu opet žene doneti sreću. I šta bih vam još rekla da nisam? Rasprava sa jednim prijateljem i zbog jednog prijatelja možete ući u problem. Ili čak da vaši partneri koji imaju neku nerešenu situaciju sa decom ili sa vezama od ranije
da im se pojavi partner koji će ponovo raditi neki problem. Obratite pažnju. A vi koji imate nezavršene emotivne odnose i imate nešto što je vezano ljubav i prijateljstvo, ponovo ćete vi razmišljati o toj soluciji. Nemojte brzati, nemojte davati Jarčevi obećanja, jer nije, jer ovaj ključ je vaš ključ. Ova karta je iznenadna sreća, ali ova karta opomene. Opomene, čuvajte ono što je vaše i čuvajte osobe koje su se dokazale da su vama prijatelji. Da, Jarčevi su prošli malo neku nestabilnost koja se tiče novca, statusa, ali ponovo se nameću neke obaveze. Da, samo se nemojte ulaziti u sukob sa nekim koji je autoritet, koji je bitan. Mesec, da. Emocija, ovo je poricanje nečega, ovo je poricanje, ovo je konfuzija, ovo može da bude i negde potreba da preosmislite vaš život, da, ali i da preosmislite vaš mesto gde stanujete i da preosmislite novac i financije, prvo novac, financije, mesto gde živite i ponude koje vam se nude, preispitajte, pa tek onda recite ne ili da. Za mene je bolje reći ne nego se deklarisati sa da, jer to da otvara još možda ko zna koliko da. Oprez, Jarčevi, novac i da vas partner ne uvuče u neku situaciju zbog koje biste vi kasnije žalili. Evo, to bi bilo Jarčevi. Idemo na Vodolije, pismo, u ekstra džoker, to mi se dopada. Vodolije, ekstra džoker. Malo oblaka, ali dobro, i malo kule. Ali to nije ništa strašno. Da, Vodolija može da ometa prijatelj, bliska osoba u planovima, ali može da malo poremeti situaciju. Što opet nije ništa strašno i ništa problematično. Ova kula i oblaci kaže vidite jasno, ne vidite jasno situaciju. Sa druge strane, vodite računa papiri. Papiri su vama mogu biti negde sporni tipa dokazivanja. Mnoge Vodolije će želiti nešto da reše u vezi nekretnine posada, čak i da kontaktiraju neke ljude koji su mi vezani za inostranstvo. Ovo je karta putovanja, ovo je karta inostranstva, ovo je karta zavisiti od institucija i da vam se mnogi mešaju u planove Vodolije, naročito prijatelji i bliski, da imaju potrebe da vas negde, da vam daju neki dodatni savjet iz tog dodatnog savjeta, eto problema. Ova je karta ljubav preko poslali, pojavljuje se osoba koja vas i tekako može zainteresovati i promeniti i doneti ko zna koliko promjena, ali to, i to preko posla. Znači osoba, možete vi dobiti neke nagrade, dobiti priznanja, dobiti pohvale, ali te pohvale nisu preko noći, nego je to nešto što ste odavno zaradili, možda prošle godine, a sada malčice dolazi do nekih pohvala, odnosno sada vidite rezultat onih loših vesti, neprijatnosti, tračeva, koju, suočavanje sa nekim poslovnim debaklima i tako nekim promašajima, ali promašajima koje vas je vodio neko drugi. Doduše, vi ste tu nasedali naivno, ali to ne znači da ćete sada nasedati naivno. Pogledajte pismo i oblaci kažu, vodi računa šta potpisuješ i šta priznaješ. Mnoge Vodolije će biti posmatrane, nadgledane, ispitivane, preispitivane, praćene. Nije to sada, ne znam koliko da vas uplašim, ali samo da vam kažem, vodite računa naročito u situacijama kojima ne gospodarite. To su društvene mreže Vodolije koje nisu vične tome. To su neke situacije koje zahtevaju veliku pažnju, veliku pribranost, kontrolu novca, vodite računa sa vašim novcem. Ovo je karta malo većeg trošenja ili trošenja koje vas može uvući neko drugi, da ulazite u neke dugove i naročito neke finansijske konstrukcije sa osobama koji su vam prijatelji, pa eto problema i eto kvarenje prijateljstva, drage moje Vodolije. Da, planiranje puteva, ali kao da ti putevi moraju da budu skriveni i prikriveni, ne morate se izjašnjavati. Mnoge Vodolije koji
ne znaju da li im dolaze novi šefovi, da, dolaze novi šefovi, dolaze šefovi, kad kažem šefovi nadređeni, koji će se svađati, raspravljati, pokušati negde vas da upletu u tu situaciju i konfuziju, nemojte se bar izjašnjavati. Najpametnije da kažete da ništa ne znate, da ništa niste vidjeli, da niste ništa ni razumeli. To je najbezbrednije za vas. Što se tiče nekih projekata, planiranje projekata koje mogu biti na odlaganju, ovo je karta projekata, ovo je karta odlaganja, dobro, doslovno karta koja kaže prekid odnose sa nekim ljudima koji vam više ne služe, ovo je karta institucija, ovo je karta kule, ovo je karta kraj jednog ciklusa, početak drugog. U tim poslovnim promjenama možete imati sreće kroz žene, drage moje žene, sreće kroz žene, prijatelji, ali i raskid jednog prijateljstva sigurno. I da, malo veći troškovi u kući, malo možda obratite pažnju na trošenje, obratite pažnju na partnera, obratite pažnju na vašu decu, vaše bližnje, vaše bliske. Mora da tu nešto nije kako treba, odnosno da ne govore istinu. Obratite pažnju na partnera, mislim da skriva neku situaciju, ne mora to da bude prevara, ali to može da bude nešto što je skriveni plan. Iz tog skrivenog plana, ko zna šta vi otkrijete. Da, pohvale vama. Dobro za nagrade, dobro za privilegije, za sticanje naklonosti i autoriteta, svakako da, jer ovo je lava, ovo je pismo, ovo je ekstra džoker. Da, nemojte samo da ulazite u neka polja u kojima vi ne gospodarite, u koje vi baš i ne razumete. Ovo je karta da vas neko i obruka, da vas namerno uvuče u neku situaciju sa ciljem da vas obruka. Eto, doslovno moram tako da prevedem, nemam drugi izraz. Ukoliko planirate neki kredit, sajam, da znate, nije još vreme, možete razmišljati o tome, ali kao da nemate podršku partnera, odnosno partner nema dovoljno novca. Da li je to poslovni partner, emotivni, na kraju krajeva nije ni bitno, ali ovaj ekstra džoker uspevate sami i uspevate uz neke podvige koje su odavno podvizi koji se tek sada priznaju od vas sa strane drugih, a ti podvizi su naravno sa vaše strane. Ovo je karta osme kuće, karta lične moći, transformacije i velikih promjena. Velika promjena. I da, ukoliko imate neki spor i neko neslaganje u vezi neke nekretnine, da znate da je to ozbiljno i obratite pažnju. Možda je to počelo od januara, ali nije razlog, u stvari nije razlog da se vi opustite. Pazite, treba će vam savjet advokata ili osobe koja se razume u pravnu proceduru vodolije. Ajmo ribe. Malo da promešamo karte. Da vidimo šta mi se priča o ribama. Partnerstvo, rešenje, pouzdanost, kose, iznenađenje, emocije. Pa da, kao da riba očekuje neki put, dolazak, odlazak. A šta bi drugo ribe čekale? Čekale na akciju nekog drugog. Ribe moje, pa da, finalno rešenje središnje karte, karte finalnog rešenja nekog spora, statusa, sporenja i najzad pozitivna rešenja, pozitivni ishodi vezani su za dom, porodicu, kuću. Da znate da vam se pojavljuje nova prilika i šansa za rast, odnosno promjena načina prihoda i novi ugovor. Iskoristite ovu šansu. Ova šansa može da dođe preko neke žene ili preko neke preporuke. Da znate da ne mora da bude iznos novca koji dobijete odjednom veliki, to može malčice da vas pokoleba, jer mjesec je karta kolebanja, nestabilnosti, nesigurnosti. Putovat ćete, moje drage ribe, i rešavat ćete situaciju koju je u putu, koju je daleko, kontaktirat ćete sa svojim rodbinom, sa bliskima i uživat ćete. I jedan period prolazi, menjate negdje vi planove, potrebe da rešite neke situacije
koje su bile dosta na neki način u stagnaciji, naročito što se tiče doma, porodica, prihoda. Menjajte vi način prihoda, menjajte vi neki ugovor, prihvatite vi neku ponudu koja možda je i manja od one na koje ste vi očekivali, ali svakako neminovna. Dva statusa, dve ponude, pomoć ljudi koji su od autoriteta, pomoć možda i jednog roditelja. Svakako će vam jedan roditelj ili jedan rođak pomoći, a sa druge strane dve ponude, dve opcije koje izabrati. Pa izabrati onu koja možda podrazumeva neki uniformisani posao. Ova je karta srca, ova je karta ispunjenja želja, ova je karta ljubav i posao idu zajedno, ova je karta sporazuma, samo da vidim ovde, sklonost, dobro, sklonost emotivnoj reakciji, pa dobro, šta bi riba drugačije radila nego emotivno reagovala na... Da, nalazit ćete vi opravdanje za mnoge iz svoje prošlosti, mislim, bilo prošlo. Bavit ćete se nekim papirima koji su bitni za vaš status. Ne zaboravite da rešite situaciju koja se tiče vašeg statusa. A kad kažem vaš status, mislim na definitivno vaš poslovni status. Pojavu osobe koja možete kako da bude zainteresovana za vas, ali to ne znači da bude da je to neko novi, nego može to da bude baš i neko od ranije. Čak dve osobe pa da se vi dvoumite. Ljubav i posao može vrlo lako da ide zajedno. Nemam ništa protiv toga, zašto da ne. Obratite pažnju na zdravlje, na tečnost, na razmenu tečnosti u organizmu. Ovo je karta srca, srce je negdje, srce doslovno. Napominjem, nisam doktor, ovo su samo karte, ali vodite računa da ne reagujete srčano na neke situacije, odnosno da ne reagujete previše emotivno. Vodite računa o troškovima i o nekom trošenju. Definitivno ćete privlačiti osobe koje imaju neke dugove ili neka nerešene situacije, ali to su njihovi dugovi i njihove nerešene situacije. Bićete fatalno privlačni za svet oko vas, privlačit ćete druge, a nećete imati negde objašnjenje zašto se to dešava. Pa eto, dešava se. I da, budite mi oprezni u hotelima, u nekim holovima, nekim haustarima, nekim mestima koja nisu osvetljena dobro. U nekim sitnim malim prostorima, onako mini prostorima. A budite oprezni od osoba koje su malo agresivnije, koje ili su previše tihe, ili ne, nema sredine. Možete biti i predmet posmatranja i praćenja, ovaj karta praćenja, može biti da vam je partner ljubomoran, da se sakriva neku situaciju. Privlačiti ćete također i ljubomorne, moram da priznam, partnere koje nisu rešili potpunosti svoju emotivnu priču, ali to ne znači da ćete se vi olako upuštati u to. Šta bih vam još rekla? Nemojte očekivati previše od partnerskih odnosa. Negde se više oslanjajte na vas, odnosno na neku situaciju koja zavisi od vas. Popunjavanje papira i razmena nekih papira, dokumenata koje se tiču imovine. Da znate, mogu biti to pasoši, mogu to biti vize, nešto tog tipa. Svakako ćete imati naklonost autoriteta, iskoristite to što god da radite i da... Ljubav i posao, ljubav i emocija, odnosno ta poslovna priča i ljubav može da ide zajedno, ali da budete i predmet tračeva takođe. Da. A i da vas u to može uvući jedan muškarac. Možda je to muškarac iz prošlosti, možda je to neki budući muškarac. Svakako ćete vi sada kad to znate da budete oprezni, ovaj mesec, ova emocija, ovo je srce, ovo je iznenada, ovo je karta braka. Da, mnoge ribe će naglo rešavati svoj emotivni status, a to je posljedica nekih povreda koje su bile u prošlosti. Također, mnoge ribe će saznati ko su im pravi prijatelji, odnosno, naročito žene u stvari. Žene će saznavati ko su im prave prijateljice i sa nekima će raskidati odnos. A razlog je možda borba za status ili borba za neku poziciju, poslovnu poziciju. Ribe, imat ćete i konkurenciju na emotivnom planu. Ljubav i posao ide zajedno. I ova karta, Uran, kaže
iznenadni, neočekivani događaji, različiti pogledi. Pa da, pogledajte malo situaciju i sa one druge strane. Ovo je karta iznenadnih preokreta u prijateljstvu, u druženju. Ovo je karta i malo nestabilnosti i da, budite oprezni kada hodate na stepeništu na nekoj visini, planina. Da, sad mi pade na pamet, ovaj mjesec predstavlja i nepoznate predele. Čuvajte se nepoznatih predela i ljudi koji vas posmatraju. Možete biti predmet ribe nečeg posmatranja. Muškarci, čuvajte se žena sa kojima imate sporove. Eto, ovo bi bila prognoza za 6 znakova od vaga do riba i moja prva prognoza za mart mjesec. Ne zaboravite moja mjesečna videa, ne zaboravite da se pretplatite na kanal, zvonce sa desne strane, pretplata na kanal i zapratite sve moje društvene mreže. U opisu videa su minutaže, znak i podznak za vas, za vaše bližnje. Vidimo se u nekom drugom videu.